Встаньте! Встані! Встані! Ой, добре, да сте зустріли. Вовсе не е било овако, како су хтели да вам испричаю другачије. Потпуно другачије. Ево, ја знам како се то стварно догодило, у ствари, не знам ја, али знам неко ко зна боље од свих. И нико не може да га превари. Ево, сад ћу да га доведем. Ево. Ево то. Шта је ово? Шта? Да ли је ово мотри? Да ли је ово мотри? Ей, ili ima ovde komaraca? Ne. I sigurno? Sigurno ne. U redu, onda dobro. Ispričat ću vam pravu verziju ove priče, ali poslednji put. Samo malo da se presabere. Pobeđivali su me da je ova priča nastala u vreme kada je se navodno u ljudskih duševa budilo sećanje. Ko je šta? Ko je šta? Kakvu vremensku odrednicu bi to mogla da predstavlja? Drugi su me pobeđivali da je ova priča nastala i odvijela se u vreme velike žunje za prapostojbinom, za Ramajko. Pa to je blesavost. Nije, nije znaju oni tako šta radi. I zašto radi. Samo što ja ne znam otkud im takve ideje padaju na pamet. Na osnovu sopstvenih istraživanja pouzdano vam tvrdim, ova priča nastala pre nego što su ljudi spoznali Boga. Mnogo, mnogo pre. Joj!